I veliki pozdrav svima ljudi, evo nas u današnjem klipu. U današnjem klipu ćemo snimati ko je poznati. Znači, Adam trenutno nije sa nama, otišao je nešto da radi. Znači, idemo, ovo je poznatije. Aha. Dobro, nije. Znači, moj Adam skor je 14, ano vidite u levom uglu gore. Ovo gore više. Ovo je manje. Ovo je manje. Ajoj, manje. Dobro. Ajmo dalje. Ovo mora da je... Nije. Znači... Ovo mora da je više, vrete. Dobro. Jordan, kako hoće. Manje. Isto dobro. Ovo je manje. Bili više. A daj bre. Koji je 5. Znači idemo dalje. Yoga. Yoga, ne znam ja. Daj bre više, gledaj majke ti. Peru. Više. Manje. Jo. Piano, evo manje. Više. Više. Manje. Dobro. Više. Manje. Manje. Jo, Batman, di ne vide Batmana. Evo, dolazi nam jedan. Joj, ovo više. Idemo manje. Manje, jedan je skor mi je koliko već bilo, ne znam ja. Pa si prešao moj? Nisam bre baš. Misliš naš? Ovo je više. Dobro. Ovo je manje. Dobro. Više. Jo, 110 bre. Manje bre. Isto dobro. Manje. Više. Jo bre, šta je ovo? Znači ljudi, meni jedan put tako iznerviralo. Mene nervira, ne mogu da vidim. 6 ili ovaj bre, ne znam ja šta je. Normalno je 6. Ovo manje bre. Znači, ovdje idemo više, ajde stavimo. Dobro je. 2 miliona ovo bre, gdje da bude više. Više. Sad ne znam, vrate. Ajde. Dobro je. Evo ga, 7. Trening. Ne, nisam trebao. Ovo je... Više. Dobro. Šta ove reklame izbaca? Jo, brale. Ovo manje, bre. Šta bre ovo? 2 miliona ima. Ima šta? Ovo. Normalno. Alkohol.
ovo sad ne znam šta je. Da vidim. Daj mi. Evo, Adam, sad će. Šta? Ajde, srećan i srećan. Evo, ono. Nema se, i onako. Karma, šta je karma? Ajde, neka je više dobro. Ajmo, više bre. Manje, dobro. Jo, šta sam ja pritisnem, ja treba da pritisnem. Tom i Jerry ili ovo, pa normalno Tom i Jerry. Chelsea, više bre, 4 miliona ima. Disney, ne znam ja šta je ovo, kako se zove, ili Chelsea, ajde manje da snima, dobro. Manje, dobro, koliko se 4? Odlično, evo 5, ajmo manje, dobro, držimo se, više, 7, više? Ja mislim da jesu. Jo! Manje. Idemo. I ljudi, to je bilo to što se tiče ovog klipa. Vidimo se vrlo uskoro. Ostavite like, share, subscribe i vidimo se u sljedećem.